Pa pozdrav svima youtuberi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što ste mogli da pročitate po naslovu, danas ćemo govoriti o update-u koje će se desiti na kanalu. Planirao sam da uradim ovo već neko vreme. Planirao sam da uradim nešto drugačije, ali onda mi je pala ova ideja na pamet, tako da sam zašto da ne. Pa ovako, o čemu se radi? Ovaj update bi u stvari bio novi serijal, mislim da sam ovo već rekao, ali jebi ga, ono, nema veze. Pa o čemu bi se radilo i kako bi se zvao ovaj serijal? Ovaj serijal bi se zvao Hajde da postanemo bolji zajedno. I to vam već dovoljno govori da shvatite da bih ja tu gledao vaše videe i komentarisao ih, pričao vam šta da poboljšate, na čemu treba više da radite, šta da uradite da bi potez izgledao lepše. Ako pošaljete trikove, šta da uradite da bi trik izgledao više onako prirodno, pošto to je vrlo važna stvar kod trikova. Mada ja se i ne bavim toliko trikovima, tako da nemojte da očekujete od mene neke profesionalne odgovore, zato što to nije baš moj žanr. Pa izvinjavam se ako budete čuli neke ovakve zvuke, zato što sam bolestan, jebi ga, i sranje vreme, tako da izvinjavam se ako budete čuli takve zvuke. Pa youtuberi, hteo bih samo da kažem da prvo ću da kažem kako da mi pošaljete video, a kasnije ću i da kažem šta bih i kako bih ja gledao taj video. Pa ovako, da biste mi poslali video postoji tri načina da mi pošaljete video. Možete da mi pošaljete video na mailu, da mi pošaljete link videa na mailu, možete da stavite video, na primjer, da okačite na YouTube i da ga stavite unlisted, što znači da ne može niko da ga vidi dok nema link. Ako biste vi poslali meni link, onda bih samo ja mogao da ga vidim. Drugi način je da mi pošaljete link na Instagram u direct messages. Ostavit ću link Instagrama dole u deskripciji. Ne znam da li sam napomenuo da će mail također na koji biste mogli da mi šaljete video ili link videa na YouTube-u biti također u mailu, u deskripciji, izvinjavam se. Znači, verovatno će mail biti prvi link u deskripciji, da ne biste mogli da promašite. Pa youtuberi, šta sam ja planirao da radim? Ovako, to će biti čisto edukativno i za mene i za vas. Znači, ja ću gledati vaše videe i pričat ću šta se meni tu sviđa, šta mi se ne sviđa, kako da poboljšate sve to, šta da uradite da bi imali veći flow ako radite floriše. Naprimer, neku ideju za trik bih vam dao ako vidim da radite neki trik koji može da bude bolji. Ako radite neki floriš, rekao bih vam, naprimer, na čemu da se zadržite, šta da više vežbate. Onda preporučio bih vam floriše koje da radite ako vidim da vam ide neki taj stil. Na kraju videa bih rekao moje celokupne utiske o klipu i naravno nemojte, molim vas, da se stidite ili da vas je sramota da pošaljete ako niste dobri. Zato što to je mnogo bolje ako mi pošaljete dok niste sigurni u sebe, da bih ja mogao da vam kažem na šta da obratite pažnju, šta da radite, na čemu da se više posvetite. Zato što ovako ne verujem da ako ste početnici da biste znali šta vam loše ide, šta vam ne valja. A samim tim vi biste pomogli i meni, zato što ako bih radio neke takve slične poteze u budućnosti, onda bih znao u čemu da ne grešim. Pa kao i naravno svima koji bi gledali ovaj video, kao i vama samima. To bi bilo to što se tiče ovog videa, što se tiče ovog update-a. Znači, ponavljam, linkovi će biti dole u deskripciji, odnosno linkovi Instagrama gdje ćete moći da mi pošaljete video, odnosno link videa, i mail će biti prva stvar koja će pisati u deskripciji. Čak ne morate da kliknete ni show more, prikaže više. Pa youtuberi, hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se svide, ostavite like, podelite sa vašim prijateljima da bi mogli da gledamo i njihove videe.
Nadam se da ste uživali, nadam se da ćete mi slati videe, nemojte molim vas da vas bude sramota, jer pokušat ću da svake nedelje izbacim jedan ovakav video, u petak najverovatnije, ali ako ne budem imao materijala, kako bi ja trebao to da izbacim, zar ne? Pa youtuberi, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se.